Sad sam se teleportovao u malo veći studio, također studio gde će se raditi emisije za Red TV. Malo ovde hladnije nego u onom studiju. Da, i nastavljamo sa predstavljanjem emisija. Naročito u prvo vreme jedna večernja emisija će ići iz ovog studija. Svako večer od 20 časova zove se Pitam za druga. Ali objasnit ću vam malo kasnije o čemu se radi i šta se zapravo tu dešava. A moji sledeći gosti, autori jedne od sigurno najzanimljivijih emisija na redu su Andrijana i Žika. Zdravo. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste ljudi? Jutarnje. Jutarnje, da. Jutarnje. Dobro ste ustali, dobrodošli. Subota ujutru. Subota jeste, znam. Takav je dan, ali dobro. Još je toplo napolje, da, pa je teže ustati malo, da. Ljudi, ajde prvo da popričamo o ovome na redu. Radite emisiju Rap'n'Roll. Otprilike sam naziv nešto objašnjava. Jesi ukapiraš šta bi moglo da bude Rap'n'Roll? Pa evo, ja ću da pokušam i reći. Rap kao rap muzika. And roll od rock'n'roll, tako da je to kao kombinacija repa i rock'n'rolla, ali ja mislim da je u stvari to i mnogo šire. Da, pa nema sad da ispadem da kao Andrijana pušta samo hip-hop, a ja samo rock'n'roll. Da, nije to slučaj. Da, ne, ne, naravno. Ne, ne, mešamo se mi tu i... Da. Znam ja i šta ona pušta, nisam ja baš tako zapostavio muziku novu, pa kao ono, i dalje slušam ono Sex Pistols. Jeste, zna Žika, ja sam mu svašta nešto puštala, iskreno sam se iznenadila. A Boga mi, Andrijana zna. Dosta je, da. Pa ima stare ploče od roditelja, verovatno. Pa da, ja sam malo i video i čuo šta Andrijana pušta tu, stvarno ima nevjerovatnih stvari, do nekih najvećih, najljučih alternativa. Da, da. Ja kad nešto prepoznim, ja se oduševim. Dobro, kao to je to. Znam ove. Dobro, ja sam trudim, ali da nađem nešto malo luđe i što ljudi generalno nisu čuli, a ne samo kao popularne stvari. Tako i treba. Pa tako je. Samo da kažem, prema što nastavimo i hoću baš da pričamo o tome, to je zamišljeno kao sukob generacija, nazovi. Zapravo vas dvoje u suštini sedite i jedno drugom puštate pesme, preslušavate, upoređujete i... kao dajete lajkove. To reagujemo na pesme. Da, mi smo se nešto sukupljavali do sada. Jel da? Ja, kad mi se nešto ne sviđa, kažem, meni je ovo bez veze, a kad mi se nešto sviđa, kažem, bravo, Andrijana. 10+. Da. Prvi smo ono od 0 do 10. Osim oko autotuna, tu smo se možda malo sukobili, ali onako minimalno. A šta, ti si za autotune? Pa mislim, nisam za, nego kao sasvim je okej, nema tu za ili protiv, ja mislim. Nisam ni ja protiv autotune. Okej kao tehnika. Ali kao, da, što kaže Andrijana, kao tehnika, ne kao pomoć za pevače koji ne znaju da... koji malo, ono, četvrtinu tona odu gore ili dole. Da, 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 da. Da ne kažem falš. U falš, da. Dobro, jer ti prepoznaješ sve što pušta Žik? Ili imaš to što ti je čudo, kao pozvod, Bože, šta je ovo, ne mogu da veram da ovo neko sluša. Desi se da mi bude nepoznato, ali kao znam ja, mislim, svu tu muziku koju on meni pušta je nešto što je meni bilo deo odrastanja. Mislim, taj neki punk, ali onda imam zapravo mnogo naše muzike, te stare, koje je rock, meni nije lično toliko poznata. Tako da mi je to zapravo najzanimljivije i onda kad me uputio u to da je, znaš kao, ovaj bio iz ovog benda, ona iz onog i kao tri neka različita benda, skupili se, napravili super band, to mi je strava kao pojem i kao nisam znala da to uopšte kod nas u Srbiji postoji, da se dešavalo s tim starim ekipicama. Ja bih dodao samo, pošto je razlika skoro 30 godina između mene i Andrijane, da ona sasvim dobro prepoznaje ono što ja puštam, a... E, sad sam zaboravio što sam teo da kažem, ali vrlo pametno. Dobro, ako se sjetiš lici, da. Nije, da šta znaš, Žiko, kako ti reaguješ na ovo novo što ona pušta? Je li ti tu, evo kažeš, nisi zapostavio kao ipak... Preslušam, ako mi se sviđa, kažem, ovo je super, ako mi se ne sviđa, kažem, ovo je njesra. Da, da, i to je to. To je to. Dobro, tebe... Ne, ne, i malo, ali, mislim, to... Insistiranje na tom sukobu generacija. Kod nas se često desi da uopšte nema sukoba. Da, zapravo se i meni svidi njena stvar i njoj moja stvar.
I tako prođe neka emisija da se ishvalimo. Ono, full, da, da, da. Dobro, znači, opet tebe ljudi vezaju za rock'n'roll, naravno zbog tvojeg učešća u muzici i što si bio član od jednog najbitnijih bendova svakako svojih prostora. E sad, mene stvarno zanima ono privatno, nikad to nisam stigao, znam otprilike šta si svirao i šta voliš. Ali, evo, da li tebi iznenadilo nešto da mu se svidi, kao novih tendencija, a naročito domaćih? E, jeste, da, dešavalo se. Pa mislim od trepa što sam upuštala, nisam očekivala da će ga tako lako prihvatiti, pogotovo zbog komentara za autotune i ostalo. Međutim, počeo je žika da gotivi trep. Da. Šta ste biđu generalno od ove domaće muzike kao novije dopada? Jesi nešto zapazio da ti je okej, kao od ovoga što je sad ultra aktualno? Pa... Ajde, ako ćemo konkretno, trenutno najbolji bendovi na sceni su po meni Repetitor, Threesome, ne znam, to nije toliko poznat bend. Ma ima gomila bendova, mislim, sad si me baš našao. Ne, pa pitam ovako da sam, naravno, ne. Ali ja kad sam bio mali i kad sam bio punker, onda su ovi nas, ovi stariji muzičari, pljuvali kako nemamo pojma da sviramo i kako to ne valja. Naravno. Da. I ja sam se, kad sam bio u mladosti, zakleo da neću nikad biti takav i da ću uvek pokušavati šta god koji novi žanar da se pojavi, da ga preslušam, probam da shvatim, pa ako mi se ne svidi, ne svidi. Da, ali nećeš ono kao a priori ne valja to, nemate svirke, vi mladi, kvarite muziku. Ja pratim sve žanrove. Dobro, ja sam zapravo ovde onda da ti kvarim taj zadatak i da tražim nešto. Ali Andrijana, i ti znaš da sviraš neki instrument, je li tako? Pa da, mislim, sviram bas. Zapravo sam počela sa električnom gitarom, pa sam to nešto posustala u osnovnoj. Sad pokušavam sa basom da... A je li imaš neki band nešto ili ovako svoju dušu? Imala sam band, sada pokušavam novi neki da sastavim. Generalno, jako volim da pišem i nadam se da ću da napravim neku pesmu novu uskoro. Tako da, i to isto, eto nešto. Da, pa možda bi mogao Žika da se... Pa mi smo oboje multi-instrumentalisti. Jel tako? Dobro da ti... Kao i ti. Pa ja, da. Da. Pa ja mogu gitaru i malo bubar. Pa sigurno znaš tuta, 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 tuta. Ako napravite takvu pesmu, eto me. Ako tako nešto, to mogu. I u dvojku da pređe. Dobro, ne moraš bubar, ne si možeš gitaru. Pa dobro, mogu malo ritam, ali to sam... Obećao sam i Žiki da napravimo jedno. Još sam htio da dodam, to sam ono kad nisam mogu se setiti. Forsiramo domaću muziku. Mene bi bilo najlakše da puštam stranu muziku, to je mogu puštam 3 godine naredne. Da. Ali, što se domaće muzike tiče, treba naći spot koji dobro zvuči, koji dobro izgleda. Ima nekih spotova koji su iz 80-ih, pa rezolucija, katastrofa i onda moram to da promenim i tako. Da. Dobro, ali mislim da vi radite jednu jako dobru stvar, baš kako pričamo o ovoj generaciji, o svemu što se dešava, mnogi ti izvođači nemaš gde da ih čuješ. Mislim, osim ako sam nisi ljubitelj i sam ne pretražuješ po mrežama, evo, mislim da radite dosta popularizacije i te vrste muzike i bendova. Ja se baš trudim zapravo da nalazim nove bendove i nove soliste, nove izvođače koje god. Jer nekako baš vidim da nemaju prostora gde da se pojave, gde da se čuju. Znaš, nicu na radiju, nicu na TV-u. Jedino je to što imaju nekad te neke svirke. A sad zbog korone ne može se ni otići na svirku. Tako da je to neki drugi način da ih malo poguramo. Da mladi ne izgube nadu u muziku. Pa evo, ja mislim da će se sad desiti jedna jako bitna stvar. I sa RedNetom kada startuje uopšte cela ova televizija će biti vrlo interaktivna. Mislim da će mnogi bendovi se vama javiti, pokušati da nađu put, ej, evo ti moj link, klikni, pusti me, što da ne. Da, evo, mislim, imate poziv od Žike i od Andrijane, tako da, što da ne, jeste dobra fora da se popularizuje muzika koja u suštini nema u medijima. U suštini nema. Dobro, Žiko, jel se sprema možda mimo toga kratko da iskoristim priliku da te pitam, neki film, nešto, serija? Nismo o tome razgovarali. Ne. Ja ovako kao sa strane da pitam da li nešto spremaš možda. Ne. Sve se snimaju neke serije, mislim, zato što bioskopi ne rade, to jest rade, ali nešto kao... Razmak, ovo, da. Mislim, kome se to isplati?
Da. Tako da, a ja serije nešto ne ljubim. Zašto? Pa zato što mnogo dugo traju. Misliš za glumca? Ne, ja kad sam počinjao, jedan prosječan film je trajao mjesec do 40 dana. Da. Završiš. I to je, da. A serija traje, boga mi, dosta duže. Da, i onda ti još zovu za drugu sezonu. Ako je uspešna. Pa za treću. Pa za treću i tako dalje, boga mi, da. Ali znači ti si više za film. Ne, ja sam ono, hardcore film, ono, neću leba jesti, samo... Samo da je film. A serije neću raditi. Osim ako nisu ovo vrhunske serije, kao... Da ne nabrajam sad, znaš na koje mislim. Razumemo se, da. Ali evo prilike možda neki bend da se oformi iz cele ove priče rap'n'rolla, ko zna. Realno da. Pa što da ne? Dobro, hvala vam na vremenu, hvala vam na razgovoru. Mislim da smo dovoljno zaintrigirali publiku i pustit ćemo sada jednu epizodu rap'n'rolla. Da malo publika vidi premijero kako to izgleda, a mi ćemo se onda družiti u nekom narednom periodu. To jest, ovo je sad vaša televizija, pa radite što hoćete. To je to, rap'n'roll. Zdravo ljudi, zdravo, zdravo, ovo je moja koleginica Andrijana, ja sam Šika. A ovo je emisija Rap'n'Roll, znači pušat ćemo rock'n'roll, a boga mi i rap. Ja ću biti zadržen za stariju muziku, a Andrijana za novu. Ja bih počeo ovoj emisiju sa jednom vrlo uticajnom pločom, bez koje možda današnja muzika uopšte ne bi postala. Ili bi slučala ko zna kako. Sad svi mislite to, naravno, sad u Pepe Zlovan kakav band, a nije. To je Sex Pistols. Sex Pistols? Idemo, A1, Sex Pistols, Holidays in the Sun. Kucaj. Puštam. Yeah. Više ovdje je već sit više. Jadan sit. Znate, čekaj, šta se s njim desilo? Njega je ljubav ubila, Nancy ga roknula. Šta je to priča zapravo? Njega nije ubila ljubav, nego nešto drugo. Ali nećemo sad u tome. Aha, okej. Mislim, dobro. To je bio deo punk života. Ajde malo slušamo. Andrijana, iznenadi me sljedeću pesmu. Okej, samo da kažem da Sex Pistolsa da ja jako obožavam punk, uopšte nisam ispratila čitavu njihovu diskografiju. Toliko mi je žao što nisam baš morao. Samo jedan album zapravo. Samo jedan album, onaj drugi je prevara. Zato se zove Great Rock'n'Roll Swindle. Okej. Velika rock'n'roll prevara. Dobro, okej. Ništa, ova pesma je jedan totalni kontrast, jedna trepčuga, jedan mnogo gotiven lik koji se bukvalno zove Klinac. Klinac? Sad ćeš da čuješ o čemu se ovdje radi. I ova pesma je zapravo cheat. Ovo su zapravo dve pesme, a ne jedna. Cheat? Pa mislim, ja varam, pustila sam dve pesme. Dve pesme u jednu. I ti si na jer u glavi galama. Ne sijaj noću, ništa nije isto, svoje ljude... Autotune, zašto si autotune, jebate? Tebi autotune uopšte ne smeta, toliko si se navikla na njega, a? Totalno sam se navikla, a i nije da sam se navikla, nego nekad jednostavno ne smeta. I sigurno.
odrasla sam u autotunu zapravo, ono, malo po malo, prvo je smetao, onda je postao default. Da, da. I mnogo je bolje, mislim, klinac bez uvrede, ali mnogo bolje zvučiš sa autotunom i nemoj da ga izbjegavaš. Čekaj, čuj malo ima. Al sebi ne mogu da priznam. Moram da pazim što želim. Svaka se želja i ostvari. Samo što dođe na način što ne mogu ni da pretpostavim. Ne mogu misli da... Volim kad reperi ne pevaju rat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 
produži slog, po koji slog i tako. Ima, ima svoj flog. Zbog toga je valjda postao toliko popularan, mislim, nazvali li vidiš koliko ima. On je popularan? Da, on je zapravo jebeno popularan. Iako nije komercijalno popularan, mislim da ga nema na TV-u, ali... Pa koliko ima pregleda? Evo, da smo ga vi doveli. 13 miliona. Au, malo. Eto, malo čovječ. Malo za popularnost. Jebo te, ovo je... Ne verujem nikom. Ko je broj?